Ćao, pozdrav svima, dobrodošli u moju kuhinju. Danas ćemo za ručak da pravimo kobasice, znam da volite kobasice, volim ih i ja. Biće to jedan recept sa dosta povrća, sve ćemo to da pomešamo i da zapečemo u rerni. Biće tu jedan sos koji daje fantastičan ukus ovim našim kobasicama. Prvo ćemo da pripremimo namirnice, pripremit ćemo povrće, uzet ćemo krompir i iseći ovako na neke četvrtine, na neke kocke, na neke komade. Stavit ćemo krompir u pleh i pripremit ćemo luk koji ćemo isto ovako na komade da isečemo. Koristit ću crveni luk. Na redu su pečurke, uzet ćemo šampinjone i njih ćemo ovako na komade iseći. Još je ostala šargarepa, nju ćemo ovako malo na krupnije kolutiće da isečemo i dodat ćemo šargarepu našem povrću. Posolit ćemo, pobiberiti, dodati timijan, origano i na kraju maslinovo ulje. Rukama ćemo dobro da promešamo ovo naše povrće i prebacit ćemo u veći pleh, pošto sam shvatio da je ovaj mali. A sada ide glavni naš sastojak, a to su kobasice, naravno, bez njih ništa. Njih ćemo da pomešamo ovako sa povrćima, zatim ćemo staviti preko svega. Preko svega ovoga ide sos, istopit ćemo puter, dodat ćemo kašiku brašna, jedno pola litra bujona, vi možete koristiti i neko vino, možete i običnu vodu i time ćemo da prelijemo kobasice. Zagrijat ćemo rernu na 200 stepeni i ubaciti sve lepo da se peče. Posle 25 minuta na 200 stepeni izvadite kobasice iz rerne, ovako ih prevrnite da se zapeku i sa druge strane i vratite u rernu. Kobasice smo pekli još 25 minuta, znači ukupno 50 minuta na 200 stepeni. Pogledajte, ne znam šta da vam kažem, ovaj sos je predivan, tako se lepo uklapa, povrće je pustilo svoju aromu, ušlo je u sos. Kobasice prelivene ovim sosom su fantastične. Ako vam se svideo recept, zapratite moj kanal, to je potpuno besplatno, delite video i lajkujte.